Prijatelj emisije, Fizio Vračar, ordinacija za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju. Bol u kolenu ili kuku koji u svojoj ima artrozu zglobova nešto je što pacijente najčešće dovodi meni u ordinaciju. Postoje brojne dileme kod pacijenata, da li su artritisi i artroze ista oboljenja. Artroze spadaju u degenerativno oboljenje i prate prirodan tok starenja našeg organizma. Međutim, postoje slučajevi u kojima se te promene dešavaju prevremeno ili ubrzano. Dobar dan, ja sam vaš lekar, doktorka Branka Marković, fizijatar. Skoro polovina populacije starije od 40 godina ima određene artrozne promjene na zglobovima. Kada se artroze leči hiruškim metodama, a kada fizikalnim procedurama, razgovarat ću sa kolegom ortopedom. Posle lekara, doktorka Branka ugostit će Lokicu Stefanović. Ona je začetnik fitnessa kada su javne ličnosti u pitanju, a pošto je oduvek promovisala fizičku aktivnost, čućemo da li se drži svoje rutine i posle ugradnje veštačkog kuka. Zbog čega dolazi do degenerativnih promjena u zglobovima? Koji su načini lečenja artroze? Pokušat ćemo zajedno da vam približimo, moj kolega i ja, dr. Miodrag Lišić, specijalista ortopedije. Dobar dan. Dobar dan. Hvala vam što ste se odazvali pozivu da onako konzilijarno, kako to inače radimo, ali tako u praksi, pričamo danas s našim gledalcima o artrozama. Prvo da im nekako pojasnimo zašto nastaje artroze. Pa, artroza je hronično degenerativno oboljenje zglobova. Znači, to je jedan naglašen proces starenja zgloba. Prirodan proces, praktično. Prirodan proces. U principu, mi tačno ne znamo uzrok, ali možemo ih podeliti u dve grupe, u primarne i sekundarne. Primarne su artroze koje nastaju tako zbog nekog opterećenja ili genetske predispozicije, dok su sekundarne artroze za koje znamo da postoji neki uzrok kao što je prethodno oboljenje, povreda, sistemsko oboljenje, metaboličko ili neki endokrini poremećaj koji može dovesti do ranijeg propadanja zgloba. Neki zglobovi su osjetljivije, to mi znamo, kao što je koleno i kuk. Zašto? Tako je. Artroza inače može se javiti u svim zglobovima, ali se prvenstveno javlja u nosećim zglobovima tela, takozvanim zglobovima kao što su kuk, koleno, skočni zglob, koji su opterećeni. Dosta često se javlja i u kičmi, ali danas se artroza pojavljuje u zglobovima gornjeg ekstremiteta kao što su rame, lakat. Zašto se javlja u donjim nosećim zglobovima? Zato što su ti zglobovi opterećeni. Kao što sam rekao, uzrok artroze jeste opterećenje i habanje tih zglobova. Znači, mnogo je veće opterećenje na nosećim zglobovima nego u zglobovima ruke koji su manje opterećeni. Koji su to faktori koji predisponiraju, odnosno potpomažu nastanak artroza? Rekli smo da oni normalno nastaju, međutim nekada idu ubrzano, prerano. Šta je to što pomaže da dobijemo artrozu? Da. Pa, jedan od faktora je sigurno genetska predispozicija, da li će neko dobiti artrozu ranije ili kasnije. Kao što ste rekli, artroza se danas javlja već u 40. godinama. Svakako na to ima uticaj i način života, to je spoljašnji faktor. Povećana telesna težina je nešto što sigurno dovodi do većeg opterećenja i bržeg oštećenja zgloba. Znamo da danas ljudi se dosta nepravilno hrane, da se mnogo manje kreću i da su ti zglobovi praktično ne opterećuju adekvatno. To je još jedan od faktora koji dovodi do artroze. Također treba imati u vidu da dolazi do čestih i povreda zglobova. Znamo da imamo grupu sportskih aktivnih osoba koji se povređuju i te povrede i mikrotraume dovode do ranijeg oštećenja. Često misle da je sport pod a priori zdrav, međutim to ne mora da znači da je tako za naše zglobove. Većina naših sportista, pre svega kada pričamo o profesionalnom sportu, imaju upravo prerane artrotične promjene, baš zbog tog trošenja zglobova. Tako je. Profesionalni sport je jedna teška fizička aktivnost i ona zahteva veliko opterećenje i ta velika opterećenja, kao što sam rekao na početku, dovodi do ubrzanog, da tako kažem, habanja i trošenja tih zglobnih površina. Tako da danas imamo sve vrhunske sportiste koji na kraju svoje karijere imaju teške artroze. Međutim, ne treba sad shvatiti to bukvalno. Ja lično mislim da je neophodno, adekvatno ili povremeno rekreativno bavljanje sportom. Jer zglobovi su u stvari predviđeni za kretanje, a ne za
neko zadržavanje u jednom položaju. Tako da predlažem da se bavimo sportom, ali umereno, ne na nekom visokom nivou koji zahteva, koji dovodi do opterećenja. Jasno, u svakom slučaju veća je šteta od hipokinezije, odnosno ne kretanja, nego od umerene fizičke aktivnosti. Tako, imamo drugu grupu pacijenata koji se ne kreću, koji sede, rade takav kancelarijski posao, koji se voze liftovima, voze se u kolima i oni također imaju oštećenje zglobova. Jer ako zadržavamo zglob u jednom položaju dugo vremena, ta mala oslonjeća površina će se brže oštetiti i propašće u odnosu na onoga ko pokreće taj zglob, to je koristi ga onako kako treba. Jasno. E sad, pre nego što pređemo na ono što svi pacijenti vole da znaju, to je klinička slika, kako se reši, ajde prvo ono što mi lekari najviše volimo, prevencija. Šta mi možemo još da uradimo, ne samo fizičkom aktivnošću, šta možemo mi lekari da im pomognemo od ovih novih metoda, recimo u prevenciji artroza? Da li su neke studije pokazale da određene metode mogu da pomognu u prevenciji? Da, to je često pitanje. Šta praksa kaže? Nauka je jedno, a praksa je drugo. Da. Znači, imamo taj genetsku predispoziciju i imamo utjecaj spoljašnje sredine. Pored, kao što smo rekli, adekvatne ishrane, pored nekih laganih vežbi, kretanja, imamo još danas dosta aktualno su razni suplementi koji se koriste i razni intraartikularni preparati koji se mogu davati kod nekih ranih početnih artroza. To su ono injekcije u koleno što bi nazvali pacijenti, intraartikularni. Tako, to je ono što se kaže injekcije u koleno. Tu imamo raznih preparata, zavisnosti od faze bolesti koje se nalaze. Znači imamo ranije ono što je korisno, to su kortikopreparati kod raznih, kod uznapredovale forme artroze. Međutim, kod početnih formi koristimo neke takozvane hijalganske preparate i ono što je danas dosta aktualno, to je ta plazma terapija, terapija matičnim ćelijama, o čemu se dosta priča, to je već neka regenerativna medicina i očekuje se da će u budućnosti to dati neki dodatni pomak u lečenju ovog oboljenja. Meni se bar pacijenti u ordinaciji javljaju kada već obično imaju uznapredovale stadijume artroza, kada su bolovi nestusni. Ali kako u stvari ide taj tok bolesti? Da. Pa u osnovi bolesti počinje sa promjenom u zglobnoj hrskavici. Znači, zglobna hrskavica sa starenjem gubi ta mehanička svojstva koja inače ima. Ona postaje manje elastična, u stvari gubi te neke proteoglikane koji vezuju vodu i na taj način ona gubi elastičnost. Kada izgubi elastičnost, ona postaje krta i lomljiva i ti delovi zglobne hrskavice se odvajaju i plivaju zglobu, što dovodi do reaktivnog sinovnita, oticanja zgloba, a to dovodi do bola, zapaljenske reakcije, do bola i cijele one kaskade koje se dalje nastavlja sa oticanjem, bolom, ograničenim pokretima, mišićnom atrofijom. Kasnije taj proces se prenosi na subhondralnu kost i dolazi do njenog oštećenja. Na kraju imamo jedan otečen, deformisan zglob sa ograničenim i bolnim pokretima. Mi tu kaskadu treba da prekinemo u jednom trenutku. To je način da se ta bolest na neki način uspori, pošto mi artrozu ne možemo definitivno da izlečimo. I tu imamo, pored analgetske terapije, fizikalnu terapiju koja je jako bitna. Ja kao ortoped isto želim da istaknem da je to jedan sastavni deo lečenja, pogotovo u početnoj fazi artroze. Ja znam da mi često kada radimo zajedno inače artroze, neke artroze više ne mogu da reaguju na fizikalnu terapiju i potrebna je operacija, odnosno najčešće zamena tog zgloba i to je definitivno predmet vaše ekspertize, ali i fizikalna terapija je jako važna i pre i nakon operacije, čak i ako je pacijent indikovan za operaciju, upravo zbog toga što ishod oporavka nakon operacije u mnogome zavisi od stanja mišića i fizikalnih terapija pre operacije. Znači, funkcija zgloba ne zavisi samo od te zglobne površine i od tih oslonjećih površina, da će to biti proteza ili će da bude taj prirodan zglob. Znači, funkcija zgloba zavisi od mišića koji ga pokreću. Mi ne možemo da izlečimo zglob samo tako što ćemo zamijeniti zglobne površine. Ja uvijek ističem i smatram da je fizikalna terapija, kao što ste rekli, neophodna i pre i posle operativnog našeg lečenja. Pre operativnog lečenja ideja fizikalne terapije je pre svega da malo obezboli zglob, da mu vrati taj, da poveća taj pasivan movim pokreta i da ojača mišić. Na taj način će pacijenti moći da funkcionišu još neko vreme dok ne bude došlo do operacije zamene zgloba. Zamena zgloba, znači veštački zglob, radi se u krajnjoj fazi artroze, kada više nema mogućnosti da se to leči neoperativno. I kad mi uradimo tu operaciju, mi ponovo moramo da vratimo taj obim pokreta i da ojačamo mišiće. To normalno možemo samo kroz fizikalne procedure. Ko je najmlađi pacijent kome ste radili zamenu, recimo, kolena? Da, danas je ta bolest se javlja dosta rano. U nekih sistemskim oboljenjima to može da bude i 16-17 godina i 20 godina. Proteza, zamena zgloba je jedna od najznačajnijih hirurških operacija u ortopediji, recimo, u zadnjih 50 godina. I ona je dovela do značajnog napretka u lečenju tog stanja.
Kada nemamo ništa drugo, mi zamenimo taj zglob. Pacijenti dosta dobro funkcionišu posle toga. Oni mogu da se kreću, nemaju bolove, mogu da se bave rekreativno nekim sportom. I tako da to jeste rešenje za takva stanja. Međutim, moj stav je da ipak ne treba žuriti. Ako ikako možemo da sačuvamo prirodan zglob, treba se truditi da ga sačuvamo što više. Zato i razmišljamo o svim ovim raznim drugim načinima lečenja. Od fizikalnih procedura do nekih intraartikulnog davanja, nekih injekcije, minimalno invazivnih procedura. Čak i do korektivnih nekih operacija kada možemo da korigujemo osovinu i da na taj način rešimo problem bola kada je to neophodno. Pošto je bolo ono što pacijente nama najčešće dovode. Tako je, najčešće. Hajde da zajedno pogledamo šta su nas to sve pacijenti pitali danas. Da vidimo šta je to naš gledalac prvo pitao danas. Kada sam dugo u nekom položaju, moram polako da ustanem i sve mi je teže da obavljam stvari koje se podrazumevaju. Kukovi su mi ozbiljan problem. Koje bi analize trebalo da uradim? Ovo je vrlo često za sve artroze da se žale da ne mogu da ustanu. Da. Znači, bol posle dugog sedenja i mirovanja je tipičan za artroze. Pitanje je šta treba da se uradi. Znači, pacijent uvek treba da dođe na pregled. Ne treba da zanemaruje takva stanja. Nekad je to početna artroza. Postoje razni modaliteti lečenja, kao što sam rekao. Isto što je zanimljivo za ovo pitanje, bol u kuku. Za bol u kuku je tipičan bol u prepone. Često oni to ne razlikuju. Ponekad je to bol porekla kičme. Neophodno je da se dođe na pregled, da se uradi osnovna diagnostika, pre svega klinički pregled, a zatim radiografsko snimanje i da se proceni kako je stanje sa tim zglobom koji boli. Kasnije to idemo u neke od ovih oblika lečenja o kojoj smo već pričali. Ono što se često dešava, a trebalo bi da se izbegava, to je da pacijenti odugovlače odlazak od lekara i uzimaju velike količine lekova za bolove. Tako da ako imaju bol, trebaju da se jave lekar. Tako je. Ortopeda ili fizijatra. Tako je, tako je. Hvala. Mislim da su u početku prvo za fizijatra, a kasnije dolaze kod ortopeda. Ali često prvo odu kod vas. I to je u redu. Možda da je to u redu, da se složimo ovako. Da, to je u redu. Jedno što bih rekao. Jeste. Znači, treba da se konstatuje stepen te artroze. I onda da krenemo redom. Znači, prvo, uvek krećemo od fizikalne terapije. Dosta dolaze pacijenti sa uznapredalom artrozom, ali dobro reaguju na fizikalnu terapiju, se slažeš. I to je odličan način lečenja. Ne, uvek treba isključiti hirušku indikaciju za hiruško lečenje i onda im ja kažem, ako niste za kolegu ortopeda, onda ste za mene. Ja isto razmišljam tako, sve mi kažem, prvo idete malo da probate da vežbate, ako vam to ne pomogne, onda ste sigurno za mene. Tako da smo i dalje konzilijarno tim. Da, uvek sam taj tim. Hvala, da vidimo šta je drugo pitanje za danas. Zbog bolova u kolanu sam otišao na pregled i ustanovljeno mi je oštećenje hrskavice. Imam 38 godine i rekreativac sam. Šta mi savjetujete da uradim u početnoj fazi? Kao što smo rekli, znači artroza se sve češće javlja i kod mlađih ljudi. Neophodan je pregled i sve ovo što smo rekli. Želim da istaknem samo da kod ljudi koji su mlađi, postoji neke operacije koje nisu proteze. Znači, postoji način lečenja, ako neophodno hiruško lečenje, da se koriguje taj ili osovinski deformitet ili ako postoji neki intraartikularni problem kao što je oštećenje meniskusa, neka fokalna lezija, hrskavice, da se to reši artroskopskom jednom manjom intervencijom i da se njemu stanje popravi, da on nema tegobe, da može da funkcioniše i da se odloži eventualno trenutak kad bi se radila proteza. Obzirom da su mlađi pacijenti, da li bi možda došlo u obzir i regenerativna medicina? Tako je, tako. Uvek od ovakvih pacijenta razmišljamo i tim varijantama regenerativne medicine. Ja to uvek kombinujem sa artroskopskom hirurgijom i odlični su rezultati. Hvala. Moj otac ima artrozu. Nasledila sam to od njega. Prvi problemi su počeli u donjem delu kičme u 54. godini. Sada sve češće moram da legnem ili odmorim. Jedino mi mirovanje prija. Ovo je malo kompleksije sad već u svakom slučaju. Artroza, rekli smo, jeste nasledna. Jeste nasledna. Bol u kičmi je dosta često stanje. Tim se uglavnom živi. Neophodno je slažen se pregled, diagnostika. Tu se radi i magnetna rezonanca. Često tu problem sa diskusima. To se stanje uglavnom leči u početnoj fazi fizikalnom terapijom. Određene vežbice za jačanje tog trbušnog zida, mišića leđa, jer oni moraju da pomognu toj kičmi, da je rasterete i na neki način da reše taj problem. Ti pacijenti moraju da vode računa o tome šta rade, kako se savijaju, kako podižu neke predmete. Zaštitni položaj. Tako je. Oni moraju da se nekako naviknu da leče s tim. I artroza kičme se operiše, isto da istaknem, postoje i operacije za to,
ali kažem, u početnoj fazi se kreće od fizikalne terapije uz adekvatnu diagnostiku. Ono što je često greška kod naših pacijenata koji imaju, recimo, dijagnozu artroze, oni misle da je to, što bih rekla, samo to i ništa drugo, da recimo ne mogu da imaju i artrozu kičmenog stuba. I onda oni kažu, ne, doktor, ali mene boli kuk. Ja kažem, ne, ali vas ima pravo da boli kičma. Dakle, ovde treba sagledati pacijenta iz više uglova, jer artrotične promene nisu vezane isključivo samo za jedan zglob. Tako je, tako je. Znači, često su oni žale na problem ili kuka, a da imaju problem sa kičmom ili obrnuto. I to je nešto što ide čak zajedno, jer ako imate ograničene pokrete u kuku, vi to kompenzujete na nekom drugom susednom zglobu i onda on posle nekog vremena počinje i onda boli. I to je česta zabluda i greška čak i kod pacijenata i ponekad kod nekih neiskusnih lekara koji to ne prepoznaju. Takođe, isto ređe se čini mi se u praksi razmišlja o sakroiliačnim zglobovima koji takođe bivaju pogođeni artrozom i onda sve to zajedno ipak pravi praktično pacijentu problem. Jeste, jeste. To je jedan povezan, znači lokomotorni sistem je povezan. Ne možete izolovati jedan zglob. On se, taj pokret, kretanje zahteva funkcionisanje kompletnog sistema. I ako jedan zglob ispadne iz funkcije, to se odražava na susedne zglobove. Sa artrozom u šakama se mučim godinama. Najteže mi pada promena vremena. Prvih nekoliko dana ne mogu ni na posao da idem i uglavnom pijem lekove protiv bolova. Vežbe mi ne pomašu. Artroza šaka, artroza malih zglobova? Jeste. Znači, pričali smo, pomenuli smo da se danas artroza javlja na svim zglobima, artroza šaka je posebna priča. Tu uvek treba isključiti reumatski artrit koji se javlja sa tim promenama na sitnim zglobovima. Može isto je genetske predispozicije. Danas, pored onoga što je terapija bola i fizikalne procedure, postoje čak i neke proteze tih sitnih zglobova. Mora se uraditi diagnostika, laboratorijski pregledi, nije loše da tu poglede i reumatolog, kažem, može da bude neko sistemsko oboljenje koje se javlja sa tim promjenama, sa tim zglobovima i postoji reumatološka terapija za to, uz sve ovo što smo pomenuli, to je neki način lečenja. Da, upravo to što ste rekli, trebamo da napravimo diagnozu, odnosno diferencijalnu diagnozu, da li se radi o artritisu, zapaljenskom oboljenju zglobova, to smo čak i u najavi rekli, to pacijenti često ne razlikuju artritis i artrozu, ili se radi o degenerativnom oboljenju kao što je artroz. Obzirom da piju uglavnom lekove protiv bolova, da im ne pomažu, ja bi im savjetovala možda da probaju alternativne vidove obezboljavanja kao što je mezoterapija bola, obzirom da tu ne bi uzimali te količine lekove koje uzimaju, nego bi lokalno praktično rešavali problem i smanjili bol. Ali u svakom slučaju vežbe ne bi bila u ovom slučaju prva indikacija za rešavanje ovog problema kada pričamo o fizikalnim procedurama. Tako je. Oni imaju problem bola, treba rešiti problem bola, a kasnije se razmišljati o nekom onom povećanju obima pokreta, jačanju tih sitnih mišića i tako dalje. Hvala. Svakako mezoterapija bola podržava. Hvala. Da vidimo šta je to još brinulo naše gledalce. Odlagao sam pregled, česta situacija, dok nije postalo neizdrživo. Doktor mi je rekao da sam pre par godina mogao da obnovim hrskavicu, ali da je sada kasno. Da li ona stvarno može da se povrati? Odnosno, ne može da se povrati. Mislim da naši gledalci možda i ne znaju da je hrskavica avaskularna, odnosno nema ishranu preko svojih krvnih sudova, nego se ona hrani i same sinovijalne tečnosti zgloba. Zbog toga se ona jako teško regeneriše kada se ošteti. Pa da li može da se oporavi u nekim ranijim stadijumima? Ja isto smatram da pacijent treba da se javi što pre, znači sa prvim tegobama. Evo konkretno ako je povreda recimo na nivou kolena i ako je problem sa kolenom, bol u kolenu nije samo posledica artroze. Imamo ponekad oštećenje, nestabilnost kolena koje će sigurno ranije dovesti do propadanja zgloba. To se danas uspešno leči. Imamo oštećenja meniskusa koje isto takođe mogu dovesti do ranijeg propadanja zgloba. Osovinski poremećaj kolena su uzrok ranijoj artrozi kolena. To se danas leči nekim korektivnim operacijama. Znači, uvek u ranijoj fazi, ako krenemo sa lečenjem, imamo veće šanse da rešimo problem sa nekim manjim posledicama. Slažem se da se hrskavica teško oporavlja i da je ta regeneracija hrskavice, iako do nje dođe, to nije ona hijalna hrskavica koja je karakteristična za zglob, nego neka fibrozna ožiljna hrskavica, ali postoje danas neke transplantacije hrskavice, rade se tu neka popunjavanja tih defekata, tako da postoje načini da se to u ranoj fazi streši. Dakle, ne treba čekati, nego treba otići kod lekara. Hvala. Kupujem u zdravoj hrani goveđi želatin. Komšinica mi je rekla da je dobar za zglobove. Šta bih još mogla da uzimam, a da nisu lekovi? Nekako su naši gledoci zatrpani raznim suplementima, počevši od goveđih želatina preko hrskavica koje čega.
Šta vi mislite uopšte o toj suplementaciji? Pa, da vam kažem, prvo, mislim da se naši pacijenti leče tako što slušaju savete komšije i rođaka. Hoću da istaknem da nije svaki bol u kolenu istog porekla. Pa ne može li da pomogne isti suplement? Da, dosta smo zatrpani sa raznim suplementima. To su neki preparati na bazi hondroitin sulfata. Ideja je da se taj aminokiselina koja inače ulazi u sastav hrskavice na neki način to implementira. Nije baš dokazano da toga dolazi, ali moja iskustva sa nekim iz te grupe lekova su pozitivna. Pacijenti su zadovoljni. Kažem, ja ih savjetujem, ne goveđi želatin, nego neke preparate koji su komercijalni i savjetujem ono što smo pomenuli malo pre, to neko intraartikulno davanje hijalganskih preparata koji stvarno daju neki dobar efekat. Tako da ćemo da vidimo u principu. Rezultati su njima jako bitno da ih se obezbole, da ih to ne boli. Ako mi to postignemo, oni mogu da funkcionišu. Slažem se da se to radiografski neće odraziti na neko drastično popravljanje te radiografske slike, ali oni će da funkcionišu bolje, tako da je to cilj tog lečenja. Pihtije su nešto što je kod nas u narodu onako vrlo popularno u ishrani. Da li pihtije stvarno mogu da pomogu? Ja nemam iskustva sa pihtijama, ne znam šta da vam kažem. Ja moram da kažem da su meni pacijenti u ordinaciji najviše hvalili pihtije i kuvani gavez gel. Kada ga kuvaju sami u mleku, gavez, i stavljaju obluke, to su stvarno iskustva pacijenata iz ordinacije, nisu farmaceutski proizvodi, da njima pomažu za njihove zglobove, tako da sve što pacijenti kažu da pomaže... Tako je. Mi slušamo i verujemo. Tako je. Hvala. Čuo sam da neke vežbe mogu da pomognu i da treba jačati mišići iako me boli koleno. Možda je najbolje da idem na plivanje. Ovo je stvarno jedno krucijalno pitanje. Kada kažemo vežbe, to je suviše širok pojam. Možda da im recimo, evo kada je koleno u pitanju, pa možda čak i kuk, objasnite tačno koje su to grupe mišića koje se vežbaju i zašto se vežbaju. Ja imam pacijente koji mi dolaze, treniraju nešto u teretani, njih bole kolena zato što to rade. Znači imaju neke vežbe koje nisu dobre. Jako je bitno da se radi odgovarajuće vežbe. Ono što sam rekao na početku, za funkciju zgloba su neophodni mišići. Znači, ako mi imamo slabe mišiće, dosta pacijenta dolazi zbog toga. Imaju nestabilnu čašicu, problem sa patelom, bol sa prednje strane kolena, dosta sede ili kleče. Treba odabrati vežbe takve da oni ojačaju taj ekstenzivni aparat, a s druge strane ne opterećuju, da ne prave kompresiju na zglobne površine. Slažem se da je plivanje nešto što mi ortopedi savjetujemo i kažemo da je mnogo dobro, jer vežbe u vodi vam dozvoljavaju da vežbate zglobove, da ih ne opterećujete. U svakom slučaju, uvek bi tu uključio nekog terapeuta, fizijatra, konsultovao bi ga ako se radi oko vežbi i ako se za neko bolesno koleno treba da krene sa vežbanjem. Ne može neko ko ima bolesno koleno da očekujete njega da vežba kao neki sportista. I to je problem što je kod nas dosta preopterećenja i kod mladi koji treniraju neki sport dolazi do tog sindroma preopterećenja jer rade neke vežbe koje jednostavno njima ne prijaju. Ne prijaju. Mislim da tu treba da imati meru. E sad kad pričamo u stvari o vežbanju, ako pričamo iz ugla fizikalne medicine, to je kineziterapija. Tako je. Postoje fizioterapeuti koji su obučeni da pod nadzorom lekara vežbaju tačno određene grupe mišića. S jedne strane, ja često mojim pacijentima pričam da kažu vežba i kvadriceps da bi čuvao koleno, a većina njih to ne shvata, da koleno sa prednje strane u stvari nema tu svoju zglobnu čahuru koja njega čuva, nego da to u stvari čini završna tetiva kvadricepsa. I da ako mi imamo slab kvadricep, pre svega tu medijalnu unutrašnju glavu, naše koleno trpi užasno veliko opterećenje. I definitivno, ako žele da imaju poboljšanje i da te vežbe stvarno budu njihov lek, mislim da moraju da vežbaju od početka sa nekim fizioterapeutom, odnosno kineziterapeutom, a zatim kasnije mogu to da implementiraju u svoj normalan program vežbanja. Tako je. Znači, jako je bitno vežbanje i mislim da to pacijenti ne shvataju dovoljno. E sad, recimo, on je ovde spomenuo koleno, ali recimo za kuk je još specifičnije. Tako je. Vežbe za kuk, imamo jedne mišiće koje naginju skraćenju, jedne koje naginju slabosti. I oni su zajedno povezani u stvari sa tim kičmenim stubom. Ceo taj deo je povezan i definitivno treba raditi ili sa profesorima fizičkog vaspitanja koji su obučeni. Znači, prvo treba da ih gleda neko kako hodaju, kako se opterećuju, onda da se razvijaju, da se povećavaju objemi pokreta. Često imaju kontrakture u tim zglobovima kada nastane artroza. Znači, prva faza je da se poveća objem pokreta, a kasnije da se ojačaju mišići. Ne može neko da jača mišići, a nema pokreta u tom zglobu. To je isto greška. Dovodi do još većeg skraćenja. Još jedan najveći problem sa mišićima, kad smo već kod mišića, to je zglob ramena, koji je potpuno zavisan od tih mišića. Danas je dosta često problem sa bolom u ramenu. Tu je najčešće problem sa rotatorima, koji su slabi
I ljudi ne shvataju da ako ojačaju te rotule, da oni će rešiti problem tog bola u ramenu. To je takozvana rotatorna manžetna ramena. Tako je. Moram ovde da vas pitam, obzirom da se radi o kolenu, da li nošenje visokih potpetica kod nas žena potencira nastanak artroze? Pa ne znam šta da vam kažem. Ja mislim da ne mogu da vam kažem, jer to niko se od vas neće složiti sa mnom i to nećete priznati. Ja ću vas kao žena podržati. Ja mislim da u nekoj umerenoj meri to ne može da škodi, da kažem. Ne mislim da to stalno treba. Više mislim da to ima neki uticaj na stopalo i na oblik stopala i na lumbalni deo kičme. Ali ne bih da sad kažem da je to uzrok artroze. Da je vezano za kolano. Dakle, naši ortopedi mogu 2 do 3 sata štikle žene dnevno. To je sasvim u redu. Hvala. Da vidimo šta je još mučilo naše gledalce. Lekar mi je rekao da pošto godinama imam koks artrozu, pokušam sa injekcijama. Olakšao mi je život sa tim hijaluronom. Mislio sam da je to samo za bore na licu. Da, to je ono što smo pomenuli, hijalganska kiselina koja inače ulazi u sastav te sinovijalne tečnosti i te zglobne hrskavice i ideja je da se na taj način malo obezboli, rastereti ta zglobna površina i na neki način regeneriše ta zglobna hrskavica koja se ne regeneriše. Da kažem da ima nekih studija pozitivnih, ne mogu da se pohvalim s tim, ali lično u svojoj praksi ja to koristim i pacijenti su zadovoljni. Isto mislim da treba birati pacijente za to. Ne možemo očekivati kod neke uznapredovale artroze da će mu to pomoći, ali u nekoj početnoj fazi, pogotovo kod nekih ljudi koji imaju veliko povećano fizičko opterećenje, ja to koristim i njima bude bolje neko vreme, tako da oni redovno dolaze tako jednom, 2 puta godišnje za davanje tih hijalganskih preparata. To se dosta koristi sad u kozmetici. U kozmetici je ista ideja, ali ne bi baš o tome da pričam. U kozmetici je malo drugačije, tu nam služi u stvari za nadoknadu volumena koju gubimo starenjem. A ovde u stvari čini mi se više kao lubrikant da podmaže te zglobne površine. Ali je, mislim, hijalganska kiselina ulazi u sastav proteoglikana koji vezuju vodu. I mi, ono, ako sam krenuo od početka, sa starenjem hrskavica gubi volumen. U hrskavici se to baš ne događa kao u mekim tkivima, ali se neki efekat dobije. Ja imam isto vrlo pozitivne iskustva pod uslovom da je prava indikacija. To znači da lekar bira tačno pacijenta za koga je indikovan, aplikacija hijalurona ili hijaluronskih preparata i dobre su. Međutim, ako nije dobra indikacija, odnosno nije dobro izabran pacijent, neće biti naravno ni efekt. Mislila sam da mi se kolena koče od kilaže i umora, a onda sam saznala za artrozu. Mnogo me plaši što je to neizlečivo. Da li svi pacijenti završe sa veštačkim kolenom? Da. Pacijenti se plaše veštačkog kolena i uopšte veštačkih zglobova. Ja sam malo pre pomenuo da je to jedan od najvećih napredaka u ortopediji. Danas sve mlađi pacijenti dobijaju te implantate i oni savršeno funkcionišu, kažem, da se mogu baviti i sportom. Ja nisam od onih doktora koji insistira da im se odmah radi to. Pokušavam da lečim na razne načine neoperativno, sa raznim drugim operacijama. Konkretno kod kolena danas imamo tu artroskopsku hirurgiju, gde dosta toga možemo uraditi da malo odložimo tu operaciju veštačkog zgloba, ali mislim da pacijenti ne treba se plaše ni toga. Ne kažem da svi dobijaju veštački zglob. Neko uspe da to reši na taj način da on može da funkcioniše i ne želi veštački zglob, ali ako ima tegobe, ima bolove, pogotovo ako ima bolove u miru, ne može da funkcioniše, veštački zglob je dobro rješenje. I nema razloga za strah? Nema razloga za strah. Spremam se za operaciju kuka i čitam na forumima šta da očekujem. Većina piše da im uopšte nije bio težak oporavak. Kako je moguće da posle toga sve normalno funkcioniše? Mi smo imali dosta poznatih gosti u našoj emisiji, počeći od Suzane Mančić pa Nenada Zimonjića, ljudi koji su prošli operacije veštačkog kuka, koji su hrabrili i bodrili naše gledalce da u stvari to nije tako strašno, da se jako brzo vertikalizuje, odnosno su se uspravili, oporavili. Evo, recite im i vi kao lekar, kakva su vaše iskustva? Evo, ko zna koji put kažem, napredak u toj hirurgiji je velik zadnjih godina, ne samo u hirurgiji, nego i u implantatima koji se koriste. Pacijenti se brzo oporave, jako je ubrzana i ta rehabilitacija. I stvarno, oni posle nekog vremena funkcionišu kao da imaju normalan kuk. Oni praktično ne primećuju tu razliku. Dosta im je kvalitet života poboljšan, znači oni nemaju bolove, imaju veći obim pokreta, mogu normalno da se kreću. Mislim da je to nešto što je danas doprinelo da se cela ortopedija razvija, da tako kažem, a uz to ide i fizikalna rehabilitacija koja prati nas.
I pre i posle. I pre i posle. Misli da je najveća greška kada samo čekaju operaciju kao čarobni štapić, jer operacija nije čarobni štapić ako nemaju dobar nalaz pre i nakon operacije. Ne treba mnogo čekati, jer zglob sve više propada i onda je i tehnički teže uraditi operaciju i oporavak će biti duži, jer ako vi dugo čekate, sve više će doći do atrofije mišića, sve će biti manji obim pokreta i treba će vam duže vreme da se oporavite kada mi to zamenimo. Mi, znači, otklonimo bol i ono što ograničava pokrete, ali na vama je da se posle taj zglob razradi. Mislim da ne treba čekati, da treba konsultovati svog lekara i da se ta operacija u određenom trenutku treba da uradi bez obzira na te, da kažem, godine, a rezultati su jako dobri. Artroskopske operacije su nešto što je počelo da biva onako moderno i savremeno. Međutim, mislim da nisu svi baš dobro upoznati šta znači artroskopska operacija. I onda pitaju da li je moguće artroskopskom operacijom, minimalno invazivnom, recimo uraditi zamenu kuka. Da. Kao što je proteza na veliki napredak, isto tako i artroskopska hirurgija. Znači, ne moramo da radimo otvaranje zgloba da bi videli kakav je problem unutra. Teške artroze se, evo, želim to ovdje da kažem, ne mogu lečiti artroskopskom hirurgijom i to jeste za definitivnu hirurgiju za veštački zglob, ali dolazi dosta faza pre toga, su neki momenti kada možemo razmišljati o artroskopskoj hirurgiji, zato kažem da pacijenti treba na vreme da se jave. Jer danas se i radi artroskopija kuka i postoji dosta te patologije kuka koja se može rešiti artroskopskom intervencijom da bi se odložila ta zamjena zgloba. Isto tako u hirurgiji kolena, malte ne, sva ostalo oštećenje u samom zglobu se danas mogu rešiti artroskopski od ligamentarnih povreda, povreda menisusa, defekata malih zglobne površine. Da i približimo samo artroskopski, to znači dva mala reza. Da, mali rezovi ulaze se u koleno, rešavaju se ti problemi nekim početna oštećenja, optički instrumenti. Isto tako se radi sa ramenom, mislim da se tu dosta može rešiti artroskopskom intervencijom kod kod lakta se radi artroskopija lakta, onda skočni zglob, to je jedna oblast koja je isto noseći zglob. Mi praktično nemamo danas baš protezu skočnog zgloba koja je tako dobra, da budemo s njom tako zadovoljni kao sa protezom kuka i kolena. Međutim, artroskopska hirurgija rešava neke probleme na nivou skočnog zgloba koji mogu da reše bol i ograničenje pokreta i ona se danas dosta razvija. Tako da to je nešto što treba razmišljati u toj početnoj fazi. Važno je da postoje opcije. Da. Moja deca su mala i ne bih volila da ih zadesi isti problem kao i mene. Kako sprečiti artrozu ishranom, vežbanjem, vitaminima? Malo smo se dotakli ove teme, ali kada pričamo o deci, mala deca, svi znamo da mala deca idu, odnosno bebe još kreću kod ortopede, tako, na preglede i radi se ultrazvuk kukova. Zašto se radi taj ultrazvuk kukova kod dece? Razvojni poremećaj kuka je dosta često stanje koje ranije je bilo u ovoj našoj populaciji, ta preporuka za širokim povijanjem i tako dalje je bila aktuelna. Danas imamo tu savremenu dijagnostiku, danas već odavno ultrazvučnu, gde mi možemo da dijagnostikamo taj kuk koji je na rođenju malo slabije razvijen i da položajem tih nogu i karlice utičemo na razvoj, jer se dečji kuk razvija i da formiramo taj dečji kuk da on ne bude displastičan i da na neki način sprečimo to kasnije propadanje zgloba. To je jedan od načina da se leči ta degenerativna artroza koja je posledica razvojnog poremećaja. Dakle, ima smisla da mama od malena vodi račun o artrozi. Da, tako je. Znači, dijagnostika, praćenje i oblici lečenja. E sad, ovo je ishrana, vežbe, vitamini. Rekao sam, mi genetiku ne možemo promeniti, ali možemo da utičemo na to kako ćemo se mi ponašati. Znači, ishrana je nešto što je jako bitno. Mislim da je gojaznost jedan od uzroka artroze i u svetu, a i kod nas. Ljudi se mnogo nepravilno hrane, pritom se ne kreću, ne koriste svoje zglobove i to dovodi sigurno do ranijeg propadanja zglobe. Treća stvar, želim da istaknem isto da je danas vrlo aktuelno i toga viđam sve više da se kod mladih dolazi do ozbiljnih povreda kolena zbog nekog preteranog ili neadekvatnog bavljanja sportom. Mislim da je to još jedan od uzroka i bit će posledica, da će dovesti do ranijeg propadanja i oštećenja kolena. Mislim da tome treba voditi računa, da su ti organizmi još u rastu i u razvoju, da ih ne treba toliko opterećivati, da ih treba pustiti da se razviju. Ima vremena kad će se oni profesionalno baviti sportom. Meni je žao kad vidim mladog sportistu koji ima ozbiljnu povredu kolena, jer sigurno će to dalje neku njegove karijeri dovesti do artroze. Mislim da se o tome ne vodi računa dovoljno. Hvala vam puno što smo danas odgovorili na sva pitanja naših gledalaca. Hvala vam.
Moja gošća je uspela da ostvari sve što je poželala. Ona je balerina, pedagog, koreograf, arhitekta i prva fitness zvezda u našoj zemlji. Svi smo iščekivali njenu emisiju sa vežbama, razmenjivali videokasete i čitali knjige o zdravom telu, mnogo pre nego što su se pojavile moderne blogerke. Čak ni komplikovana operacija kukova nije je sprečila da neguje svoje, kako kaže, pametno telo. Lokica Stefanović je moja gošća. Dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste se odazvali pozivu. Hvala što ste me pozvali, ali volim da u ovakvim emisijama, pogotovo na ovako finoj televiziji, da kažem nešto, jer očigledno ste me zbog toga zvali, ne da igram. Hvala. Ajde da našim gledacima kažemo šta je to pametno telo? Pa, opametila sam telo prvo u baletskoj školi. To je osvešćivanje neko, a onda je krenulo, moji odlasci su krenuli, ja sam krenula za New York i tamo sam vežbala ovamte, onamte, nešto sam radila na modern dance, odnosno na jazz dance. Jazz ballet. Jazz dance. Ne ballet, jazz dance. I to je nešto mene, recimo, stimulisalo. Ja sam otvorila studio privatni, to sam ja da iskopala, neću da vas davim kako sam došla do njega, mada je interesantno, drugi put kad dođem. Obećite nam. Obećavam. Ja sam jednostavno napravila, u oktobru sam otvorila taj privatni studio. Moj koji sam ja prethodno sa mojim pokojnim mužem, koji je arhitekta isto bio, mi smo od jedne kafane, jednog napuštenog objekta u centru grada, napravili studio koji je bio sa, recimo, dve baletske sale. Jedna je bila 13 metara sa 7, druga 7 sa 7. Ja sam skupila moje prijateljice, kažem, ajde da dođete da vežbate vi nešto onako malo, ja kao nešto, nemoj da nas trčimo. Ne, rekao, dođite neke vežbe da probamo. U to vreme bilo popularno vežbanje? Ma ne, sad sam trebala da dođem do toga, sad ću da vam kažem. Ali ću da se vratim sada na jesen te mojeg otvaranja studija i tih što ste pitali te žene što vežbaju. One su krenule da vežbaju. Ja sam njima smislila. To što sam im smislila, to je malo bilo što sam od baleta znala, nešto malo od fizkulture, a ne od fizkulture naše, nego što sam gledala na ovim, kako se zove, fizkulturnici sa lepim onim pokretima. Ritmička gimnastika. Ritmička gimnastika, tako je. Bravo. To je bilo i onda što sam ja to znala i mogla, nikad nisam se ja pretumbavala nešto i sve. I ove što su se skupile dame, moje drugarice i one dovela svoje prijateljice, to je sve bilo nešto u godinama, bilo i mlađih i tako dalje. U mom studiju su bili mali, oni koji su otkrivali svoje telo time da li će balet, neće. Onda su bile ove od 8 do 10 godina, ovo su bile male od 5 godina. I bile su ove koje su htele da vežbaju i eventualno sam ja posle izvukla za taj moj jazz dance, koji sam ja u stvari na Broadwayu gledala, odlazila tamo i shvatila da je to potpuno lepa umetnost koju treba naučiti i da taj Broadway je čuven u svetu i zašto. Posle sam ja to putovala svaki godin i tako dalje. Nevažno. Međutim, šta je važno? Mi pričamo sad o, što se kaže, o običnom stanovništvu. Obično stanovništvo je veoma neobično, pa onda ima da ih sve skupimo da budu obični, odnosno da shvate sve to šta im treba. I oni su došli. Razno razne veličine žene, ovo i ono, bila jedna starija, ovako tako otprilike, ko sad ja. Ona dođe i kaže, ja kažem, radite ovo, radite ovo, radite ovo, radite ono se. I onda su polegalo, recimo, rade trbušnjaki ili nešto. I ona kaže, žene, jel vi vidite što ovo radi sa nama? Jesmo mi ovo platili da nas muči? Da nas muči. Naravno, svi u smehi i tako dalje i tako bliže. I meni je to bilo mnogo simpatično i dopadalo mi se to. Ja sam
to jednostavno izvukla iz ovoga klasičnog baleta, pa tog što sam ja vežbala kod pokojnog Borisa Radaka, koji je prvi radio taj jazz dance ili igre. On je imao prvi grupu, u stvari balerine iz Narodnog pozorišta i on je bio tamo i tako dalje. I ja sam bila u podmlatku njegovom i tako da ja sam uvijek sanjala da budem jednog dana Boris Radak. I dobro, postala sam Lokica za vežbanje. Ali da se vratim na tu ženu koja dođe i kaže: žene, jel vi vidite šta ova radi sa nama? Onda žene umru od smeha, naravno, i tako dalje. I tako više. Kaže, znam, vi radite, to bit će sve kako treba. To je oktobar mesec, ja sam otvorila i mi to vežbamo, vamo, namo. I sad, za novu godinu, na novu godinu ili tako u januara mesecu, imala sam stjuardese ja koje su vežbale kod mene. I one dođu i donesu mi knjigu Jane Fonda. Šta je rekao? Pa kaže, iste vežbe što mi vežbamo kod vas. Ja kažem, dobro, da vidim šta je to. Da vidim šta radi ona. Da vidim šta radi ona. I ja stvarno vidim da ona radi bukvalno ono što sve što sam ja smišljala. Koliko su to ljudi, ne ona nije videla od mene, nego koliko na različitim stranama ove kugle, koliko su mislili, recimo, ona je tako mislila, ja sam tako mislila, ja sam napravila ovde sve. Naravno, to su napravile i u Zagrebu, i u Sloveniji, i u Sarajevu. Tako da smo mi vrlo brzo ušli u Evropu, da ne kažem svet. Tako da je to bila neka stvar koju sam ja volela više nego jazz dance koji sam radila sa mladima. Ja sam sa njima radila, to su bile nove Lokice, kao su se zvale. Onda njima je to bilo važno, su igrale nekoliko puta, uopšte nisu bile loše, naprotiv. Ja sve te snimke, hvala Bogu, imam, sve ću to ja nekada, kada neko bude hteo da finansira, da dam, da se to slika. To je praktično napredovanje Beograda. Ja sebe ne smatram, ali ja kao pravi doktor moram sve redom da pitam, kada su krenuli vaši bolovi, kada je vaše pametno telo prestalo da vas sluša i počelo da vas boli, odnosno da vam šalje signal da nešto nije u redu sa vašim kukovima? Moje ne kukovima, nego kukom jednim, zato što pre svega ja sam dosta padala. Recimo, na klizanju i tako dalje. To pričam upravo sada ko sluša da vodi računa šta može to da donese. Da to kasnije dođe na naplatu. Jeste, dođe tako. Jer možeš da padaš i ovi svi umetnički klizači koje gledamo i ovo i one. Oni imaju vrlo ojačane vežbe. Znači, ali ja to nisam imala tada ojačano telo da kada sam padala da umem da padnem. Razumete, ima i ovo kada se fingira i ovi dubleri, ili tako nešto, pa izgleda da je uništen čovek totalno, međutim, on mi uskoči, ništa mu nije drne glavom, nije mu ništa, nije slomio ništa, nije tako dalje. Ali vi to niste znali, nego onako iskreno od srca je to bilo, tako je. Tako da je bilo šta je bilo i uglavnom ja sam počela ta noga moja, pa sam otišla čak i u Ameriku, pošto sam svake zime išla da odvežbam parče na Broadwayu i da vidim šta ima novo od novih mjuzikla i tako dalje. Ja to sam opet prenosila mojim prijateljima koji su radili u pozorištu. Ja nisam radila u pozorištu. I ja sam zaglavila, znam pretpostavljanje, zato ste mi izvali, zato ste vi doktor, da kako me sad meni od svih tih mojih vežbi, a kuk mi pukne. Šta se tačno desilo sa kukom? Kako je to počelo? To je počelo pomalo nešto da bolucka. Verovatno je meni to nešto nekom prilikom se je ispalo. Stvarno, ja dan danas ne znam šta je to moglo da bude. Pošto kuk obično boli u preponi. On krene da boli u preponi i onda ljudi to često ne prepoznaju da je to u stvari kuk. Je li vas krenulo da boli u preponi ili je to bilo negde? Bilo je i prepone, ali je bilo, boga mi, u guzi. Da, ta glutalna regija da vas... Da, jeste.
Tako da ja, mislim, u svakom slučaju, ja, evo, vidi se sve jedno preko ovoga. I dalje delujete kao James Bonda. To je ta noga, to je taj kuk koji je veštački kuk. Mislim da ljudi ne misle, Bog zna šta, sve, ali jedino taj, ja moram da pomenem da sam to uradila sama u drugom delu, hodajući kroz Opatiju koluda, kao sada što idem ko Šašava, pokazala sam već i te kilometre dnevno, ispod 4-5 ne idem. To je nešto tu, idem i dođem i sve. Ali su vas tad bolovi već onemogućavali u tim vašim aktivnostima? Tada sve je više bolelo i sve mi se više sužavala noga. Ja imam obim pokreta. Mislite, niste mogli da napravite određenje? Ne, atrofiraju jednostavno zato što mišići, oni polako, jer ja nisam upotrebljavala za... Štedeli ste. Da, pa da, tako da jednostavno nisam obraćala pažnju na to da, nego samo da ne boli da završim nalazili čas, da tako uradim ovo, da uradim ono. Ali to deluje da ste vi to dugo trpeli? Pa dugo sam trpela, ja imam trpeljivost prema bolu malo veću. Ali ste se ipak na kraju javili lekaru? Pa naravno, mislim... Šta su rekli kolege? Mislim, brat mi je bio, nažalost, nije živ više, Branko Nešović, a on je sportska medicina, reprezentacija Jugoslavije, bio doktor i tako dalje. Međutim, i naravno Zvezdin, a njegov drug, pošto je bio lekar Hrvatske, je meni u stvari operisao kuk. A kako je tekao taj oporavak? Da evo, verovatno puno naših gledalca ima isti problem. Oporavak, sad ću da vam kažem. Ja sam došla, recimo, u ponedeljak, u utorak su me sklepetali za to. U sredu sam ja ležala da dođem sebi. U četvrtak sam ja kazala hoću da hodam, a oni kažu kako, pa kažem kako vi kažete. Mislim, ja sam došla kod vas kad dođete kod mene u salu, ja kažem kako ćete vi da radite. Tako da oni su mi dali... štake i da idem. I ja sam tu po bolnici krenula, videla šta boli, šta ne boli. Mislim, ja sam uvijek to prebacivala, odnosno prozivala, ajde ti sada onaj što boliš... Mislim, Šašava je potpuno... Boliš na dobro, a imaš koje boli na loše. Jeste. To je. I onda ja kažem, ajde ti sad sa dobrim, da to kažem tom nekom, nervu, da se smiri, da mi malo ne boli. Ajde, on mi učini, naravno. Ali to je komunikacija sa svojim telom. To je sigurno deo pametnog tela. To je kada ste... Jesam veoma sve i dan danas. Sami sa sobom u koaliciji. Jesam, jer ja se samo, ja kažem, ja se uvučem u sebe i vidim šta je. I onda nešto... Isto tako, ne znam, vi me pozovete da idem na žurku sada sa vama i ja ovako sanem i moj samo stomak uradi ovako. Ne. Ne, da ili ne? Da. Ako stoji mirno, znači da je da. I koliko vam je vaše telo pomoglo da se oporavite brzo? Koliko ste se brzo oporavili? Pa sad ću da vam kažem. Ja sam, pošto sam se operisala u Opatiji, onda ovaj je doktor, inače u Matuljima, njegova bolnica, što je bio sportski doktor Hrvatske, i on je za fudbal. I on je... On ima, kako se kaže to, za rehabilitaciju bolnicu koja je na jednom delu Opatije. I onda sam ja otišla to gore, tu naravno doneli su me, nisam otišla. I tada sam ja videla, to je kako, ne znam, ljudi verovatno ne znaju, to nije više naše, se ne zna. To je strmo,
brdo koje puno stepeništa se ide uvek gore i tako da. Ovo je sasvim gore i tu je bazen bio, naravno, na koji ja nisam smela da idem, jer tu ne sme da se ide, ovaj, za kukove ne sme da se pliva. To ne znam da li znaju ljudi, da li su videli nekoga i tako dalje, ne sme da se to radi, ovaj, ta vrsta ne, samo da se hoda. I da se hoda. Najbolje je kada može da se izvuče čovek iz struka, kao izvuci se iz struka. Jer, evo, ja sedim sada ravno, ali uglavnom ljudi sede ovako. A mi sedimo kako znači, treba. Znači, mi sedimo kako treba. Ali sad ima još nešto. Da vučemo stomak. Ne da vučem stomak. Ja sam samo glavu digla i povukla kičmu. Aha, dobro. To ćete da, to se uvežbava. Znači, ja sam gledala kako ću da mi bude što ravnija kičma ta, tu šta je bilo ovo i ono, jer tu je sada veštačka stvarčica u mom organizmu. Ali pametno telo je prihvatilo, reklo je dobro, ova mi stvarčica treba i sa njom ću još mnogo, mnogo godina da funkcionišem. Ja sam išla i prvo sam išla malo, naravno, po bolnici, ono nešto što imam, imam štake tada i tako dalje. I štake sam imala i posle kad sam išla na tu rehabilitaciju koje su radili... Kako dugo trajala ta rehabilitacija? Pa ne znam, jedno 6-7 dana. Dobro, znači nije strašno. E, kako nije strašno uopšte, mislim, to je nešto jer ja sam išla na privatno. E sad sam jednu stvar zaboravila da vam kažem, da sam ja 2-3 godine pre toga operisala kičmu. Meni je izvađen jedan disk koji je prolaps imao, puko je. I tako da sam ja već imala iskustvo sa tim da zašto se miruje, kako se hoda, kako ovo i kako ono. Zato su u stvari veoma, veoma važni stomačni mišići. Da ja to moram da kažem svetu sada što pričamo ćaskajući, da ti trbušni mišići su neverovatno drže kičmu. Tako je. Ne, kičmu drže. Oni su kao korset našeg tela. Jeste. I onda jednostavno, čovjek može da ide ovako. Ne može da ide ovako. Može da ide ovako. Jasno. Znači, ja sam se sad izvukla i ja sam sada viša mnogo nego što mi normalno sedimo i sljuštimo lepo. Spljoštimo se. I tako da je, to su neke stvari koje dođu čoveku i da mi ne kažem, a da meni naravno da su rekli. Jeste sa kolenom imali neki problem, pošto oni obično stradaju zajedno, taj ceo lokomotorni aparat strada? Ne, koleno mi nisu nešto strada. Znači, hvala Bogu. Ne, bar da se ja sećam, mislim, ovaj da bi se sećalo da mi to bolelo. Mislim, dosta stvari ne sećam. Jednostavno, sve što mi ne odgovara i što mi se ne sviđa, što se desilo, to zaboravim. Jer to truje čoveka i psihu. A jeste pre operacija probali fizikalne terapije, PRP tretmane, nešto što je, ajde da kažemo, manje invazivno od operacije? Jeste probali? Kod mene je dža ili bu. Ili. Nema sredine. To da se ja mrcvarim jedno, ne znam, mesec dana, dva dana, 80 dana, pa da idem na ovo isto, idem na to isto. Što treba sada, ja to... To je tako, to je otprilike ko zube. A nema veze, nije me boleo danas, pa uzao sam, jesa, ovo se, pa vadi bre to čude, prvo otrov u organizmu. Šta će vam, tako je. Da li ste pušač? Ne. Ne? Jeste pušili nekad? Pa ja sam propušila sa 30, recimo, 6, 7, ovo i ono. Tad je bilo, čini mi se, moderno pušiti u to doba. Pa to, nešto ja sam... Drugačiji trendovi su bili, da. Ja sam arhitekta, bila inženjer arhitekta, pa to... Pa idi cigara uz to, je li tako? Pa da, mislim, budalaština totalna. I onda, samo sam jednog dana došla i kazala, man bre, budalo, da li nisi ljudski radila to sa 13, 14 ili 16 godine? Kad rade deca iza škole. Kad rade deca, ne znam ko, budale, ne znam i koliko se zatruju time. Jasno. I onda sam, ja sam imala jedino sreću zbog toga što sam vežbala i ja sam stalno izbacivala sva ta čuda. A prestali ste da pušite?
Ja? Pa vidi kad sam preznala da pušim pre 20-30 godina, mislim. Ja sam to samo rekla mogu da pušim. Eto, dajte našim gledalcima savjet kako da prestanu da puše. Šta je to što pa je bilo vaš... Pa evo sad sam htjela da vam kažem. Ja sam ovako, prvo mora, jedno 7 dana ja neću imati... Aha, znači kad ujutru kafu, ne, piću ću čaj. Sad pričam svoje razmišljanje. Mogu i oni da razmišljaju tako ili na drugi način, ali to je neke, kako se kaže, modla. Ja domaćinski. Iskreno, ljudski. Da. I jednostavno sam ja, kao što sam ubeđivala sebe da treba da odem na operaciju, jer ja sam vežbala, ja sam držala časove, Boli me. I onda jednu trenutku kažem, da li si ti normalna žena uopšte? Što trpiš to? I tako da sam jednostavno to primenjivala za mnoge stvari. Za pušenje koje sam počela da pušim sa, ne znam, 20 i neku godinu. Pa onda da ga batalim. I onda ako stavim cigaretu, ja kažem, ovo pušim kad hoću, neću i gotovo. A da li sada vežbate? Naravno da vežbam. Koliko ste mogli posle operacije, kada ste se vratili vežbanju u nekom vašem uobičajenom ritmu? Sutra. Sutra? Jel imate neke ograničenja sada? Ja sam sa tim... Pa imam ograničenja. Ne, sada ja nemam ograničenja ništa. Evo vam ova noga. Jasno. To je... Ovde je veštački kuk. Levi, znači levi kuk je operisan. Jeste, evo. Ja to ne mogu ni sa svojim. Pa da. Tako da nema veze. Koliko dugo trenirate? Koliko dnevno sati provedete trenirajući sad? Ja... Pošto ste u izuzetnoj formi, moram da vas pitam. To je vama deo života. Uradim to... Ja sam se mislila, rekao, da li da vam ponesem jedan pa da uradim sad pozdrav suncu ovde, da vidite da ne lažem. Verujemo. Ali pazi, jedna je lokica, nemojte pomisliti. Ja sam... To je nešto što ja obavezno uradim i ujutru i pre spavanja. Zato što to je jednostavno istezanje. Sad, mislim, kažem da sad bi ga, recimo, pokazala da sam... Nisam razgovarala, nisam ja pitala da li da ponesem ovu strunjaču i da strpam ovde, sad ja bi to legla. Ja sam jako portabl. Stala bi portabl. Ja moram da vam se zahvalim prvo na svemu ono što ste uradili za celog vašeg života za nas, za sve nas, za zdravstveni fitness, za tu pozitivnu energiju koju ste nam danas preneli, za to što ste nas naučili da slušamo svoje telo, odnosno pametno telo, i držim vas za reč da ćete nam doći sledeći put ponovo. Naravno, kad god treba. I hoću i da odvežbam i da održim čas, da kažem ovako... I čas ako treba. Da svima da kažemo to kada će biti i da se pripreme. Hvala. Nema prepreka koju ne možete da savladate, pa čak i kada je reč o zdravlju. A to podrazumeva da ste bili odgovorni prema sebi, stekli prave navike i najvažnije da verujete svojim doktorima. Nadam se da ste posle priče mojih gostiju uvereni da je prevencija važna. Moj cilj da o tome razmišljate svakodnevno. Ja sam vaš lekar, doktorka Branka. Prijatelj emisije, Fizio Vračar, ordinacija za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju.